u Kragujevcu. Dejan Đustić razgovara sa jednim o Ginisovim rekorderom. Wow! Ginisovac! Znaš ono Ginis, onaj, ali onaj tamni. Dejane, izvoli! Jedan ranojutarnji pozdrav za vas u studiju, drage kolege, i za sve gledalce Novog jutra iz Kragujevca. Dakle, sportski pozdrav iz sportskog centra Iskra. Nije vreme za vežbanje, ali za jednu Kragujevčanku jeste. To je ovoga jutra naša gošća sa kojom razgovaramo, Nevena Milošević. Ona je nedavno postavila Ginisov rekord u sklekovima, tako što je oborila sopstveni rekord i sprema se za nove podvige. Nevena, čestitke, koliko sklekova to je bilo ovde u ovom prostoru, samo ispred, je li tako? Pre svega, hvala vam i da poželim dobro jutro svim gledalcima. Jeste, to je bilo baš ovde u ovom objektu, samo smo bili tu ispred. I eto, što kaže, taj cilj je ispunjen, odradili smo. Eto, ja ovo kažem odradili, zato što želim da kažem da svi zajedno koji su bili sa mnom, radili na toj tim pripremama i tog dana koji su mi pružili podršku, svi zajedno smo došli do tog cilja. Ja sam uspela da oborim svetski rekord u striktnim sklekovima u apsolutnoj konkurenciji. To znači i muško i žensko, je tako? Jeste, mada čekamo još uvek odgovor, ali po sadašnjim informacijama sve to ide dobrim putem i to će biti sve kako treba, kao i prethodni svetski rekord kada sam oborila pre 2 godine. Koliko tačno sklekova za 60 minuta? 1279 striktnih sklekova za 60 minuta. Ne znam koliko bih ja mogao da uradim, ali sigurno ne bih izdržao 60 minuta. Taj vaš podvig je bio posvećen, odnosno imao je humanitarni karakter, je li tako? Jeste, jeste, jeste humanitarni karakter za našu Kragujevčanku, sugrađanku našu Danijelu Cetković, evo koja, ponovo ponavljam, ona je sada u Izraelu na terapiji i eto, ja se nadam da smo bar malo doprineli njenom oporavku i verujemo da će se vratiti zdravo. Pomenuo smo taj humanitarni aspekt, to nije prvi put, vi ste i ranije svoje neke podvige slične posvećivali na taj način. Jesam, istina je, samo sam to onako malo, da kažem, tajanstveno, onako da bude diskretnije, ali očigledno ovako mora da bi javnost više čula, videla i da bi, eto, nadalje, pošto se spremam za neke nove podvige, eto, pomogli dalje i to je neki, da uvek kažem, najveća neka sreća, zadovoljstvo, koliko god sam ja svesna da ću doći do cilja, jer takav sam karakter, ali, eto, na tom putu kada se uradi tako nešto i da znate da ste bar malo doprineli nekome da pomognete, ja mislim da je to jedan predivan osjećaj koji je u srcu i duši zabeležen za ceo život. E, najavljujete nove podvige. Šta je sledeće pohod na? Na zgibove. Eto, ja se uvek šalim, pa mora da se upotpuni. Odradili smo sklekove, sad mora da se upotpuni zgibovima. Spremam se, na dobrom sam putu i pokušat ću da i tu oborim apsolutno i konkurenciju na svetu. Koji je trenutni rekord? Pa tu je negde malo prelazi 1000, ne znam tačan broj, ali prelazi 1000. Ja sam tu otprilike negde na 800 i verujem da ću se dosta još mentalno pripremiti, jer to je kako je fizička priprema bitna, jako je važna i psihička priprema, tako da ja očekujem da nisam daleko i da ću uspjeti i u tome cilju. Na koji način se pripremate? Pa znate kako, dan po dan, trening po trening. Jednostavno ustanem, sačekam da vidim kako se to jutro osjećam i prema tome ide plan, ništa unapred. I to me i održalo da to sve izdržim, tako da dan po dan, trening po trening. I uvek što ja kažem i šalim se, ostvarno ću jutro i samo ću reći idem da oborim i to je to. Kao i do sada što je bilo. Dobro, vi ste, odnosno imate i reprezentativnu karijeru, tako? Jeste, jeste. Ja sam takmičen u tom fitness challenge-u. I sada se pripremam za to balkansko prvenstvo koje će biti za par meseci i nadam se da ću to do sada najbolje odraditi i tu sam jako isto na jako dobrom putu, sa jakom voljom, željom treniram i mislim da će to biti sve kako treba kao i dosadašnji prethodni rezultati. Pohod na obaranje rekorda u zgibovima će takođe imati humanitarni aspekt, je li tako? Naravno, naravno. Sve što budem radila nadalje dok me zdravlje služi uz Božju pomoć, naravno sve će biti humanitarnog karaktera. Niste sami u svemu ovome, imate i svoj krug prijatelja, tim koji vam pomaže, odnosno sa kojim sarađujete, je li tako? Imam, imam, naravno, tu je tim, podrška je neizbježna kao u svim segmentima života i mi to sve onako spontano, kroz dobru energiju, šalu, sve dobre planove, na kraju realizujemo sve. I sve na kraju dođe na svoje mesto i bude kako treba.
Dakle, jedna lepa preporuka za bavljanje fizičkom aktivnošću, sportom. Ne može svako da dostigne visine koje ste vi dostigli, ali u svakom slučaju može da dostigne neke svoje individualne, je li tako? Pa znate kako, ja to ne doživljavam baš tako. Ja, to je neka moja svakodnevica, neki moj život i ja to smatram kao to je to. Nešto što meni je, što je moje nešto od jutra, bukvalno svakog jutra. I, ali eto, kažem, ljudi su to doživjeli na jedan stvarno način koji je iznad prešao sva moja očekivanja. Tako da je savet, težite svojim ciljima, nikad ne odustajte, verujte, ne opterećujte se unapred previše i jednostavno uz osmeh, pozitivnu energiju sve se dobro završi. Odlične reči za kraj ovog razgovora. Hvala Neveni, želimo joj svi zajedno mnogo uspeha u njenim pohodima na svetske rekorde, ali kao što rekoh, sve te njene aktivnosti imaju i humanitarni aspekt. Toliko ovoga jutra iz Kragujevca. Pozdrav! Hvala Novice! Naravno, idemo dalje. Dene. Ne Novice, Dene. Dene. Eto, star čovjek, Dene.